godinu je definitivno, što se našeg poslovanja tiče, obeležio elektronski recept. Ipak je to bila velika novina, kako za lekare, tako za nas, tako i za naše korisnike naših usluga. Međutim, moram da kažem da se sve to ustalilo, naravno kao i svaka novina, u početku je bilo problema i lekari su imali svoje probleme više tehničke prirode, mi takođe dok smo se usaglasili svi sa programom. Međutim, apoteka što se elektronskih recepata tiče, mi smo bili i pre uvođenja u Pirotu u domovima zdravlja elektronske forme, mi smo već bili spremni zato što smo već imali primere iz ostalih gradova gde je ranije krenuo elektronski recept, tako smo mi, moram da kažem, bili spremni i spremno dočekali naše lekare i naše domove zdravlja oko propisivanja. Sada zaista iskustva su sasvim dobra, pacijenti su i oni to prihvatili, manje više, naravno naši farmaceuti se jako trude po apotekama da zaista objasne princip elektronskog recepta, naročito prvi put koji ljudi se sretnu sa takvom formom, ali mislim da sve to ide u jednom dobrom pravcu i dobro se razvija. Svaka novina ima neka oprečna mišljenja i pozitivne i negativne strane. Da li mislite da su ipak u ovom slučaju, pozitivne strane prevagnule u svemu? Mislim da da. Mislim da da, prevashodno sigurno bi lekari o tome mogli naravno da kažu o svojim benefitima, pretpostavljam oko gužve i oko smanjenja tih gužvi, odnosno više vremena koje mogu da provedu sa jednim pacijentom koje do sada nisu mogli. Kod nas su otprilike, da kažem, nemo u tom smislu benefit, jeste recept kao papirnata forma koja kažu da će vrlo brzo da zaista bude istorija za nas, ali još uvek je u opticaju. U svakom slučaju i mi očekujemo u tom smislu poboljšanje, odnosno smanjenje administracije.